Veliki pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Hvala vam što pratite moje video recepte. Danas za vas pripremam testeline kakve najvjerovatnije do sada niste spremili, a vidjet ćete veoma se jednostavno sprema i veoma su ukusne. Kao što možete sami da vidite, na samom početku iseckat ćemo jedan crni luk. Stavit ćemo ulje biljno da se greje, a za to vreme uzet ćemo čisto svinjsko meso, jedno 350 grama, i iseckat ćemo ga na kockice. Što sitnije to bolje, lakše će i brže da se spremi. Znači na kockice, ako nisu dovoljno sitne, vi možete ovako još malo da ih usitnite. Kada se ulje zagrejalo, dodat ćemo crni luk. Propržit ćemo ga jedno 2-3 minuta. Dodat ćemo malo suvog začina. I pustit ćemo još jedno 2-3 minuta da se crni luk opruži. Inače, sama priprema ovog obroka je nekih sat i 15 minuta. Kada smo upržili crni luk, dodat ćemo svinjsko meso. Promešat ćemo svinjsko meso i luk i pustit ćemo barem 5 minuta da se uprže zajedno. Znači barem 5 minuta pustite da se zajedno uprže na pre sljedeći korak. Kada smo upržili crni luk i meso, dodat ćemo paradajz sos. Možete ovaj kupovni, možete i domaći ako imate, sve je redno. Lepo sve to umešite, pustite da počne ovaj sos da krčka i nakon toga dodat ćete biber, origano, i beli luk u gramova. Za začine nemate neke merke, jednostavno to je stvar ukusa, koliko ćete staviti biber, origano i beli luk. Kada smo sve to lepo začinili, sad ćemo jednostavno da smanjimo temperaturu ringle. Stavit ćemo klopac preko i pustite se krčka barem 50 minuta. Uz povremeno mešanje i po potrebi dolit ćemo i vodu. Evo vidjet ćete sve. Znači povremeno mešajte, a po potrebi i dolite vodu.
voda ne treba mnogo da se stavi, ovako, to je jedna kafena, recimo, šoljica prilike vode. I opet pijete i tako tih 50 minuta, znači jedno 4-5 puta sigurno u toku tih 50 minuta morate da to mešate i da pratite da vam slučajno ne zagori, ne zaleki se. Evo, nakon tih 50 minuta sljedeći korak je, naravno vidjet ćemo prvo da li je meso gotovo, da li je mekano. Ako jeste, idemo na sljedeći korak, a to je stavljanje testenine. Znači stavit ćemo testenine. Ovdje ima 400 g testenina. Moja preporuka je one što sitnije da budu. Lepše kasnije. Dobro izmešate. Dolijete malo vode preko i ovaj obrok je gotov kada su testenine gotove. Znači nekih možda 15 minuta. Još nekih 15 minuta i obrok je gotov. Pokrijemo lepo i to je to. Znači, veoma jednostavno spremanje, a vidjet ćete veoma ukusno. Nakon 15 minuta obrok je gotov i ostaje samo još da ga poslužimo. Moja preporuka je da testeninu poslužite dok je još uvijek topla i da obavezno stavite malo parmezana preko. Jer sam parmezan mu daje poseban šmek, poseban ukus. Možete staviti kečup, sve to ide uz ove makarone. I to je bilo to što se tiče ovog video recepta. Ako vam se svidio video, vi lajkujte, šerujte, zapratite kanal i do sljedećeg videa želim vam sve najbolje. Prijetno!